Pozdrav, ja sam gastromaratonac. Nalazimo se u glavnom gradu Srbije, u Beogradu. Upravo smo u starom delu grada, tačnije na Dorćolu. Idemo da obiđemo restoran Donji grad. Ovde su neki radovi. Koliko čujemo, priprema se bašta i renovira se ulica. Stari deo grada, uvek se ulaže. Idemo u restoran. Gore je kafić, dole je restoran. Acu, gde ćemo mi, šta misliš? Idemo dole. S nama je gospodin Milutin Baštovanović, vlasnik restorana Donji grad na Dorćolu. Prvo da se zahvalim što ste pristali da budete gost u emisiji Gastromaratonac i da kažem da mi je drago da sam došao ovde. Volim Dorćol, pre svega. Dobro došli, Pajatu, na inicijativu mog sina Save, pošto on više to barata s tim društvenim mrežama i Instagramu i svim tim... Naš je pratila s to znamo od početka. Da, nekim modernim stvarima koji sada su... Veoma aktuelna, eto, mi smo se dogovorili danas da vi dođete kod nas i da malo pričamo o restoranu, a mislim da ćemo imati dosta nekih tema različitih o čemu bi mogli da pričamo, ali o ugostiteljstvu, o restoranu, o priči, o različitim pričama i dogodoštinama koje su se dešavaju uvek u restoranu, u kafanama, nikad kraju. I na Dorćolu, što kažu. Prvo da nazdravimo. Uzdravljam. Dobra rakija. Ovo je malina, rakija od maline. Inače je proizvode jedni moji drugari tamo u Ljubovi, firma Vrelo. Baš je kvalitetna i negde oko 22 kg maline treba za jednu flašu od 0,7. Ljubovi me u dobrom sećanju, peto sam mladicu tamo. Da, Ljubovi je. Pa da, Ljubovija je, tamo je Drina, tamo je možda i najčistija. Prelep kraj. Sve što je gore viša ka Tari, tamo je sve čistija dole, naravno. Tako da, eto. E sad, pitanje, kako je sve počelo? Pa, to bi mogli jedno 10 emisija da ispričamo kako je sve počelo i odakle da krenemo. Vi ste iz ugostiteljske porodice. Jesam, meni je, prvo mi je deda mi je bio prvo ugostitelj ovde u Beogradu, Milan Baštovanović, on inače u Prvom svjetskom ratu izgubio ruku i došao je ovde u Beograd i školovao se za ugostitelja i vremenom je bio direktor hotela, restorana po Beogradu, a moj otac, koji je inače 47. godište, je na njegov nagovor došao da takođe u Beograd da uči školu i da počne da radi. Radio je u raznim restoranima, malo je nabrojati po svim tim iz one stare firme, Varoš Kapija i nadalje. Kultne. Da. I onda je 74. godine otvorila se velika fabrika viskoza u Loznici i njega je to povuklo kao mladog momka koji je da se vrati opet kući i tamo, tad je posle već 7-8 godina provedenih u Beogradu, vratio se u Loznicu i postao direktor standarda ugostiteljstva u Banji Koveljači. Nije se tu dugo zadržao, zato što je shvatio da bez privatnog posla nema ništa. I 77. godine, kada sam se ja rodio, otvara restoran koji se zove Stara Varoš u Loznici. I ta Stara Varoš, eto, i dan danas postoji u Loznici, u jednoj maloj uličici, Pop Lukino iz 7, baš preko puta opštine. I eto, ja sam pravo da vam kažem i prohodao u restoranu i sve priče u mojom životu su vezane za restoran, tako da... A što se tiče Donje grada, kada ste vi otvorili? Pa, ja počeo sam i završio sam gostiju školu u Loznici, jer tamo je, Loznica ima svoju školu, pri ekonomskoj školi je škola za ugostiteljstvo, Kovornobar je kuvar i tako. Ja sam završio tu ugostiteljsku i radio sam zajedno s ocem tamo i onda sam video da... Vuklo me nešto da idem negde naprijed, da nešto pokušam sam i tako dalje. I pre tačno 16 godina
sam otvorio restoran ovdje na Dorćolu i počeo da radim, normalno. Svi početci su... Iskustva ste imali, Bogu hvala, od malih nogu. Imao sam iskustvo, ali morate znati, ugostejstvo je u svakom gradu različito. Beograd je veliki grad, traži mnogo odricanja. Prvo sam, kao i danas, moraš da budeš po cijel dan u restoranu, moraš da radiš, ljudi dolaze zbog tebe, ne samo zbog dobre hrane, hoće da... Sad to što ste rekli, ovo mi je drago da ste rekli, da li mislite da u dobrom restoranu, u dobroj kafani je vlasnik bitan, koja? Da li ljudi dolaze zbog nekoga ko predstavlja tu kafanu ili samo zbog dobre hrane? Pa vidite, imaju restorani koji su, nacionalni restorani koji imaju dušu, koji, restorani koji su, kako da kažem, pravi, oni srpski, gdje uvijek je domaćin mora da bude tu, i imate restorane gdje je to čista industrija. Kao što su... Prolazno. Da, industrija, po 6-7 restorana, lanac restorana ljudi imaju dobro. To ljudi rade sigurno kvalitetno, ne kažem, ali tu ne može vlasnik da bude... Tu nema duše toliko. Ali ja sam, mi smo napravili ovaj ovdje restoran i ovaj restoran je prepoznatljiv u Beogradu, u našem ovom delu starog grada, kao restoran gdje može dobro se pojaviti, gdje dolaze ozbiljni ljudi, gdje... Ja znam, poznati sportisti dolaze. Da, poznati sportisti, dolaze svim. Da li je istina, pošto zna se ko su čuveni Dorćolci? Da. Jay, pokojni, da. Jedan od njih. Da li je istina da nije izbio odavde? Da tako kažem. Pa vidite... Je li to istina? Jednom 8 godina smo po cijel dan bili tu. Jay, Sinan, ja, cijela ta ekipa Dorćolska gdje smo se družili. To je negdje dolaženje oko jedno 4-5 popodne kad se oni probude. I onda je tu sjediljka, pijanka sve do 3-4 sata ujutru. Priče, dogodovštine, to ja mislim da ne može da se opiše u ne znam koliko knjiga. I sad mi je baš drago što će da prave film o Jayu, jer Jay je bio jedan gospodin koji je uvijek u njegovom društvu nikad niko nije mogao platiti, to se znalo opet. Ali morao držao je slovo i uvijek smo morali da čutimo i da slušamo dok on ispriča i onda dalje, tako. E onda se oni malo prepiru, oni Sinan, malo, ali uvijek je to bilo stvarno sve drugarski. Bilo je baš onako iskreno jedno prijateljstvo gdje su, mogu slobodno da kažem, a znaju to svi ovdje i u kraju. I Jay je uvijek voleo da pomogne i uvijek je pomagao. Znam koliko je samo meni ovdje doveo gostiju raznih sfera, raznih oblasti, raznih branži. Da, raznih branži, stvarno su to bili dobri gosti. I uvijek mu je bilo puno srce kad nekom nešto učini i da pravo vam kažem, baš mi ga je žao što nije među nama i on, kao i Sinan. Jer Sinan je inače poreklom iz Loznice, tako smo se mi... Kao i vi. Da, i tako smo se mi sa Jayom i upoznali. Nije dvojica su se dosta družili i onda je Sinan njega doveo prvi put ovdje, onda nešto se sklopilo između nas tu. Bilo je tu i pevanja, i plakanja, i druženja, i svega. Šta su te... Dve velike legende volele da pojedu u Donjem gradu. Ili su više volele da popiju? Svašta su, jeli. Čak se nekad dešavalo da nema Jaya, ne znamo gdje. Tražim on u kuhinji, tamo nešto sprema. Uveče kad ostanemo sami, tako. Bilo je. Bilo je baš prijatno družiti s njima. Mogu vam reći da dosta nekog iskustva sam stekao pored njih i naučio neke stvari ovdje, jer ipak su oni bili... Jay pogotovo je bio jedan taj dorčonski mangup koji je bio... Pravi mangup. Da, pravi. I bojem i mangup i sve u jednom, ali je bio veoma human i pomagao je svima. Tako isto i Sinan. Drago je da smo... Ajde, baš mi, ja njih volim, bojicu, i drago mi da smo ih spomenuli. Naravno, pa dobro. E sad da pređemo na ono što... Naše gledalce interesuje u restoranu Donji grad. Koje su jela koje bi vi izdvojili? Pa gledajte, mi se više baziramo na tim nekim jelima iz našeg tamo lozničkog kraja, ali i na jelima koja se pripremaju po starim nekim receptima. Naprimjer, kod nas gošt čim dođe, mi mu donesemo vruću lepinju koju mi pečemo tu i donesemo mu mlad sir i mlad kajmak. To je nešto za početak. Inače, iz Loznice, iz tog restorana koji postoji danas, ja sam pre možda jedno, kao mogu samo kao jedno 20 godina, napravio jedan specijalitet koji se zove dimljena prasetina ispod sača. To se uzme jedno prase,
povade se kosti i usoli se morskom soli i to stoji 21 dan u tom nekom pacu. 21 dan? Da, 21 dan. Poslije toga mi ga prodimimo ga jedno 2-3 dana, ali ne mnogo, samo sa hladnim dimom, svaki dan po jedno 2-3 sata da dobije taj neki šmek, miris. Zatim ga izrolujemo, ubacimo dosta povrća, luk, šargarepa, sve ono što ide u sač i ispustimo ga u sač. I to se peče. To je jedan specijalitet koji je baš onako reprezentativan i koji se baš dosta gosti naši to koriste. Imamo to, imamo jednu mladu šurenu jaretinu, to je isto jare koje ne veće od jedno 25 kg do 30 i mora uvijek da bude belo. Pošto se šuri, dobro, da budu ti beli, to su domaći jareći ti koji, najviše ih uzimamo tamo isto u našem kraju, oko Jadra, gore, prema Tekerišu i tim dijelovima, ali morate da znate, jareći su jedini, ja mislim, koji ti beli koji ne mogu da se tove, oni šetaju i tako, to su prirodni su, da. I mi to ošurimo, mi to isto pečemo ispod sača, serviramo gostima, znači imamo teletinu, prasetinu, jagnjetinu i jaretinu ispod sača. I naravno, ja sam čuo lično, izvinite što vas prekidam, za jaretinu ispod sača. Da, probat ćemo je posle, da vidite. I mislim da je baš kvalitetna i da je dosta ljudi koriste, gosti naši koriste koji dolaze ovdje kod nas. Vaš deda, vaš otac, vi i vaš sin ste u gostiteljstvu. Vi imate naslednika, koga mi dobro znamo. Pa dobro, Savo je tu ko će, ako bude htio da naslijedi, naslijedit će da radi, ja mislim da hoće. On je mlad, ja mogu, završio sad u srednju školu i upisao fakultet i voli radi, posao, tu je po cijel dan u restoranu, bori se tražine. I vaša majka je u kuhinji, poslije pa, trenutno je sad tu u kuhinji, a inače kod nas su ovdje 80% su ljudi iz naše kraja, iz Loznice. I kuari, konobari, i pomoći radnici, i u šanku, i vozači, maltene, cijel jedan tim se zasniva. Nekad je bilo čak i 100% smo bili svi iz Loznice, ali sada valjda malo smo se proredili. Tako. Znači nije bio bitan CV, samo si iz Loznice. Samo da si iz Loznice, za konobar je bilo znam da si iz Loznice da znaš da hodaš. Sve ćemo te naučiti, da znaš da hodaš i ideš pravo i da uspraviš se i to je to. Tako da, lakano ga mi to naučimo, a mogu vam kažem, ta loznička škola ugostiteljska je veoma jaka i uvijek je izbacivala dosta dobrih i kuvara i konobara. Znaš, nekako, kad se oskloniš na tu neku priču i mi nije nam poenta da menjamo radnike, već svi oni rade po nekoliko godina i više tu, a majka, pa dobro, ona žena, voli da pomogne, da gleda, da nadgleda. Da, voli da bude majka. Pa kaže. Voli, da. I onda mnogo je lakše sutra i kad nisi tu, da ostane i majka i Savo i ona je dugogodnju gostesu, kao i moj otac isto, tako da. E sad, pošto sam i ja bivši sportista, rukometaš, ovdje mnogo poznati sportista dolazi, to sam video i znam. Jedan od njih je moj prijatelj Neđo Jovanović, legendarni rukometaš. Da. I vi ste u sportu. Sport, ugostiteljstvo, to su ti povezane delatnosti. Tačno. Jel, ali volite boks? Pa dobro, pratim i malo eto, pomažem. Loznica je poznata po bokserskom klubu Loznica i eto... Upravi ste. Pa malo, pomažem koliko mogu, ali u suštini volim da pratim, jer dosta mojih drugara je uključeno u taj bokserski klub i više idemo s njima. Evo, baš sutra idemo u Sarajevo da boksemo protiv Želje, pa ćemo malo tamo da se družimo. Mi smo snimali emisiju u Želji, čuvenoj ćevabdžinici, tako eto. Nadam se da ćemo pobediti, sa Volodi pobedimo. Kako hoćemo, sigurno. E sad još jedno pitanje i da završimo ovaj deo emisije. Ko je bolji bokser, Joshua ili Fury? Ko će pobediti? Pa ne znam, Fury. Ja isto mislim. To je to. Andreja, šta je ovo ovdje pred nama? Šta imamo? Imamo jagnjetinu koju sad trebamo trenutno da stavimo da se peče ispod sača. Ovo ide dosta povrća. Ovako u cijelom komadu. I to poklapamo i stavljamo u sač da se peče.
Zatim ovdje imamo rolovanu dimljenu prasetinu koja je trenutno izašla iz sača i to tako izgleda. To je ona čuvana prasetina bez kostiju, jel da? Tako je. Odlično. Kaži mi, kako ti tako mlada radiš ovdje u ozbiljnoj kuhinji? Pa eto, time sam odlučila da se bavim, to mi se sviđa i eto. Kako je raditi u Donjem gradu? Odlično. A verujem da su i mušterije zadovoljne, a i da će gastromaratonci biti zadovoljni. Naravno, sigurno. Ok, ništa, ostavit ću te ovdje, spremaš, a mi ćemo da čekamo jela. Aco, Donji grad, Dorčo. Donji grad, stari grad, da. Savo Baštovanović, prvo naš verni pratilac, od kada samog početka on nas prati i naslednik u ovom prelepom restoranu. Ovo je gospodin, mladi gospodin Andrej Jakšić. Tako. Iz vinarije nikad nije kasno. Prvo, da predstavim ova jela, ovo je Aco. Ajde, počućemo Savu da nam on predstavi. Ajde. Ovo nam je prasetina. Iz pasača, jaretina i teletina i loznička mućkalica. Ovo je prasetina bez kosti od dinjena. Dobro. E sad, koje vina idu? Vi ste stručnjak za to, vaša preporuka za ovo su neka jela koje su recimo jača. Jeste, mada može da se kaže i teletina je pad u neku kategoriju malo bijelog mesa, tako da je tu isto možda se preporučuje bijelo vino. Tu isto iz našeg župskog kraja, deo naše kupaže, to je Melodija vino. Je tam Janika i ona bi se tu lijepo uklopila, tako da bi preporučio sad za ovaj dio povezano hrane sa teletinom, da pijemo belo vino, a onda kad pređemo u te malo jačije hrane, koje imaju i malo neku vrednu masnoću, da kažem tako, i malo intenzivni ukus, da pređemo onda na crveno vino i to bi preporučio naše vino Signature, koje je barikirano, dve godine u srpskom hrastu. Generalno mi smo relativno mlada vinarija, tek od 2016. smo ovdje, ja sam se vratio, izvini mi se malo po akcentu se čuje iz Njemačke, tamo sam završio. Simpatično je, tako da, da znaš. Ludim se, ali nikako da nekako to zakrijem. Sve je super. Ali da, tamo sam završio školu za vinarstvo, radio 8 godine u njemačkim vinarijama i sad tu pokušamo da kombiniramo srpsku tradiciju, koja je jako važna da se očuva, sa modernom znanjem i modernom tehnologijom i u tom sklopu smo ja i moj otac Žika Jakšić pokrenuli priču vina, nikad nije kasno. Čekaj, da objasnimo, Žika Jakšić koji je... Pa, nikad nije kasno. Nikad nije kasno, svi znaju o kome se radi, tako da, pozdravite ocu. Obavezno. Pozvao bi vas... I pet njega, da li za Milana i mene nije kasno? Još kasno. Ne, još rano. Vi ste još maloletni. Tek od 45. godine možemo da vas zovemo da učestvujete, a naravno ste onda tu i gosti kući. Hvala. A čekaj, prvo što ne znam da pevam. Pa reći ćemo, svako zna da peva. Svako ko voli muziku, koji voli piće, koji voli prijateljstvo, on zna da peva i to je najvažno, da se udruži u lepom ambijentu. Evo ga. To što je ovaj ambijent Donji grad. Evo, Siniša nam je donio, šta si donio? Donio sam. Evo ga. Melodija. To je nikad nije kasno. Jeste, nikad nije kasno. Kupaža, tam Janike Chardonnaya. Ovo je čak i nova godina 2021. Tako da je fino voćno vino, to bi sad uz teletinu preporučio, a onda kad pređete kasnije na drugi meni crveno vino. Hvala vam na mogućnosti ovdje da prisustvujem i onda se vidimo možda nekom drugom prijatelju. Hvala tebi. Hvala tebi, Andrija. A sad ide ono treće poluvreme, popularno. Treće, da, najteže poluvreme. Da. Treba izdržati ovo. Na Sava. Na muci se poznaju, znači šta kaže Sava. Inače, Sava, meni je ovako, ja tačno znam, pratioci koji su nas od starta, od samog početka, kad nam je bilo najteže, kad niko nije znao za nas, koji su nas pratili, ti si jedan od njih. I napravili smo izuzetak, ja i Aca smo sami za stolom skoro uvek. Ali pošto znam da si ti u pitanju i da si ti nastavnik ovog restorana, rekao sam, danas ćemo imati gosta i ti ćeš biti s nama za stolom. Tako da, hvala. Od čega da počnemo? Ajde, prvo, ajde, pošto je belo vino, da. Ajde, pošto si ti... Ajde, budi nam domaćin. Domaćin. Uglavnom Milan bude domaćin. Da. Meni u svakoj emisiji. Sad se ovo malo raspada.
Samo čuli smo da ste stalno ovdje, znači da se posvećen poslu baš. Šta ste rekao ove lepinje da su vam ono? Da. Poznati ste po lepinjama. Ovo je baš sad, sad je spečeno. Da. Sveže. Pa da. Ja ću, da pravamo. Teletina. Za teletinu imamo visoki kriterijum. Da. Znaš da je jedna od najčuvenijih teletina u Srbiji? Kako? Najčuvenijih teletina u Srbiji. Kako se zove kafana? Kod Nemca. Kod Nemca. Ili ti brana. Ili kod, da. Zašto je brana blizu, znaš? Top. Znači šta kažeš, Žadzu? Au. Dobra. Odlična, ne dobra, odlična. Da. Još se pazi, dok smo snimali, malo se ohladila. Ali opet ekstra, opet ekstra. Odlično. Malo više moće da ubaci. Pa da, to smo preko veze sredili, samo sredio. Da nam doliva. Ajde, imamo. Jer to smo ovaj prostudirali. Da, sad ću krenem. Ovo je svinjetina, dimljena bez kostiju, jel' tako? Da, da. To je to, da vidimo. Koliko je dobra. Moramo vino malo probati. To sam zaboravio. A uvu. Ajde, ko živi zdravi. Drago da smo ovdje. Aco, zdravi. Živjeli. Dobro je. Dobro je, baš je. Ima miris. Boš onako. Ja sam više ovog puta probao vino, tako da... Prelep. Ti znaš o čemu se radi, ja? Da. Prelep. Prasetina. Inače, Milan i ja to više puta podlačimo i kažemo da smo mi ljubitelji piva, jel? Da. Ali znam šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa kod vina. To mogu da kažem. Sam se učio da hvatamo s ovim, ali... Da. Nismo baš dobili visoku ocenu. A bitno je da završi u tanjiru. Tako je. I u stomaku. I u stomaku. A pre toga... Na nepcima kako je, to je također biti. Aco, prvo je prasito. Ekstra. A sad ću da... Kompir je odličan. Dimljena. Osjeti se dimljena. Osjeti se prodimljenost. Ali nije previše. Da. Baš onako. E sad, ja kad sam čuo za Donji grad, čuo sam za jaretinu. Da. Ja, tako da, Aco, uzmi ti prasito. E ovako, ajde, Savo, ti si tu bliže. Sami. To je jaretina. Čekaj, gdje nam je Siniša, da vidimo koje je sljedeće vino. A? Sad ćemo vidjeti. Šurena jaretina. Šurena jaretina. Milan, ja u kolima komentarišem. Da. Samo dođe šurena jaretina, rekao. Ne znam, rekao nešto pod sačem, pa je možda ne znam, rekao. A vidiš, nas prvo stvarno se šuri. Ja sam mislim da je šurena kao nešto u imenu, znaš, neka igra reči ili nešto. Bitno je da bude belo jagnje. Jare. Jare. Dobro. Da bi bila kožica i sve. A što znači to? Belo jare. Mislim, možeš to mi pojasniti. Belo zato što postoji neka mogućnost koja je, na primjer, crno-belo, na primjer, može da meso boju malo uzme. Aha. I onda nije lepo. Da, tvoj otac je rekao da ti jareći koje nabavljate, da oni mora da nisu zatvoreni, nego da se kreću, da su stalo ono aktivni. Da. I više jaretina ima svoj ukus. Jači. E, možem? Signature. Nikad nije kasno. Potpis. Ajde. Ajmo. Da se potpišemo posle ovoga. Da. Kako? Mastilo je ono? Pao. Crno vino. Crno vino, da. Probajte prvo malo vino. Sad glumim ono poznavac, kako rekao? Saša mi. Gospodin Jakšić je lijepo prezentar, pa vi opet probajte. Zako je. Izuzetno. Andrija je svakom čast. No da, ekstra. Mada meni je belo ovaj. Baš mi se onako svidjela. Da, belo mi je. Belo mi je, ima miris, nevjerovatno. Znači, baš neki egzotičan miris. Crno. I da napravim mjesto u tanjeru za... Ono iz vaših krajeva.
Samo recite mi, ima žena ovdje na Dorčevu? Ima. Ima. Dobro, zavljaj još mlad, neće se ženi on. Pa ne, ili jedna ili više. I ne smiješ da pričaš o tome? Jedna. Jedna, a dobro. Jedna, jel? Da. Mislim, za koju ljudi znaju, tako. Da. Milane, nemoj... Nemoj. Inače, Milan je poznat po tome da voli da bocka, ne boj se. Nemoj. A dobro, to je ono, brate. Nemoj na Savoviću, malo ima tremu. A nema, dobar je. Pazi, zna i ona da se mi šalimo. Mislim, gdje bi Sava imao više žena. Šalim se. Izgledam tako. Ne, izgledaš ono. Veran, dobar drug, dobar čovjek, sve najbolje, tako Savi. To obraćamo se, dotične. Da. A ko ti ona plavuša se javila napolje? Tetka iz Bosne. A tetka iz Bosne. Poznajte. Moram malo da ga opustimo, znaš. Sad vidimo tu mučka. Ajde, ti samo nešto mučkaš u životu, brate, strašno. Znaš, samo koji je to muljator, ono se zamisliš. Znači... Tetka. Taj... Ovo, desno, ovo, ono. Zato smo dobra kombinacija. Ja pošteni, fin, Aca, onako muljator. Da. Uvijek su oni ovi što se hvale, oni su najgore. Evo, provalimo čovjeku. Ajmo. Čekaj, ajmo. Ajde, živjelim. Stvarno, prijatna domaćinska atmosfera, osjeti da. Se ovaj, taj neki duh zapadne Srbije. Da. Na Dorčulu. Ja volim ovu vrstu. Ja više volim izraz kafane nego restoran. Ovaj restoran, kažem, kafane gdje onako dolazili su neki, kao što je tvoj otac spomenuo, i Jay, i sin, onako neki ti mangupi, ono, znaš, da je neka domaćinska atmosfera, da može, kaže, Jay pripremao sam, ono, hranu. A ne ono neki restoran koji je uštogljen, znaš, ono, znači, da ovdje možda dolazi ekipa neka, ne ono, ne volim tu vrstu restorana koja je samo komercijala, dođeš, odeš i više se nikad ne vratiš. Ali više volim onako nešto, ono, pitomije, da dođeš kao, dolaziš tu kao, vrati, uvijek se vratiš. Tu si domaćinski, da, ono, se opustiš. Ne da, da sedneš, brate, znao se za. Da, ne da razmišljam kao sad kao neko me gleda, ja ću da jedem. Tako, to sam ono, što sam. To su meni ono prave kafane, prave restorane. Ja ono neprijatno mi kad me neko gleda kad jedem. Da. Neki vesel restoran. Ovaj, dobro je smućka novo. Šta ide mućkalice? Šta ide mućkalice? Idu tri vrste mesa, piletina, vešalica i svinjski file. Mhm. Sa povrćem. Mhm. Samo čega preliv? Kajmak. Kajmaka i? I povrće. Ili još nešto povrće? Pečurke. Da. Uglavnom pečurke. Samo preliv da je šir. Da, preliv je... Naš domaći kajmak iz sela. Iz Loznice. Da ti budem iskren. Ideš u Loznicu, odeš često? Svaku subotu idem. Subota, nedelja i u... A mogu da pođem, znaš što, devojka ti iz Loznice? Ili jest? To ne smije da otkriva. Ima ih više. Više guči, brate. Opasan, Savo. A šta hoćeš, imaš i ti obožavateljku iz Loznice? Ja? Nismo znali. Ne znam za to. Ona devojka što potpisuje, Marina. Ne znam da iz Loznice. Nemoj iz Loznice, da ne znam napisala da iz Loznice. Pozdrav iz Loznice. Nemoj, to neće ženici, brate. Šalio sam se ja, Savo, kako je tebi hrana? Zato, što bi izdvojio od svih jela? Promenimo temu. Od ovih svih jela? Da. Teletina, mučkalica. Teletina? Meni, teletina, mučkalica, prasetina, jaretina. Viš, u 90% slučajeva se složimo, a ovdje ne. Eto. Meni jaretina, pa mučkalica. I onda prasetina. A viš, na drugo mjesto je kod mene isto ovaj mučkalica. Onda neću, na drugom mjestu mi je prasetina. Ne, meni mučkalica mi je ekstra. Da. Znači, stvarno... Meni je stvarno... jaretina mi je fenomenalna, da. Ali ja sam rekao opet, jači ukus. Ja volim te jači ukus, zato možda. To, sve do ukus. Znači da smo kao u Mamarosi picu, kad smo zamenili ona pizza sa, da. Naprimjer, tebi je ona sa tartufom. Ali mučkalica mi je ono... A mučkalica je... Baš mučkana. Dobro, nego Savo, da ja tebe nešto pitam. Gore ima kafić, da. To je vaše. Hoćemo gore da pređemo da nešto upravo slatko. Upravo sam to teo da kažem. Kafu. Da pređemo gore. Kako su znao ćemo slatko jesu poslovo. Na nešto slatko. Pratiš da se mi želi. Da. Na nešto slatko moramo. Može, na primjer, palačinke u šatovu, čokoladnu tortu, šta god želi da. Ja ću palačinke u šatovu kao
Todorović, kako smo rekli, vruć vetar. Vruć vetar. Ne, kad mi teško u životu, kad me ono, kad nemam love, ja volim te luksus, kao, znaš, kao, pa činke u šato, vidiš ovaj, šurda jede, ono, susendiš, a ovo je ono, vidiš, dobimo se s njim, ovo je kao, kao, pala činke u šato, vino, ne znam koje, to mi najjača scena ikada, ali kad on jede, znači, pogledajte, ono, ko nije pogledao taj snimak, znači, vruć vetar, ima, dobro, sigurno. Ima, da, nove generacije. Kako, ima, kako tu Todorović, legendarni naš glumac, kako on tu jede? Čuo njemu, on išu ustima, on se topi, ono, on ušao to, postavljeno prelijev, ono, topi se, dođe ti ono kao, a ovaj, ne može proguta sandvič, suvi sandvič. Možda tako ljudima kad gledaju nas, kad mi tako nešto jedemo. Pa ne znam. To se lepo topi, pa to se preukusno, a mi uživamo. Strašno, ne znam, moguće. Ako je upola tako, ja sam sretan. Što bi Milan rekao, gasimo kamere da se opustimo i vidimo se gore na slatkišima. Tako je. Može? Može. Čokolada torta. Tako je, gospodine. Ovo je čokoladna torta koja je, čiji je recept star preko 20 godina. Isto ovakva se torta nosila po našim starim veseljima, za rođenje unuka. Svadbe. Tako je, svadbe, ništa bez svadbe. Tako je. Ta recept je i dan danas održao. I ovakvu tortu ne možete naći nigde, bar ja mislim. I sad ćemo vidjeti. Opisujem. Evo Aca je stručan za torte, samo ima lešnik, ali tako? Ima lešnik. Alac je ličan lešnik, ali on će da se žrtvuje. Aco, će žrtvovati. Ja mislim da je vredno žrtve. Više na orahe. Vredno žrtve, Aco, čuješ? Na orahe. Pa znaš me, ja za slatko. Žrtvuješ se za sve. Dobro. Evo, ovo je kao vruć vetar. Palačinke u vinskom šato. Aj, aj. Hvala. Nema na čemu. Da li bih ja mogao da vam se... Može, može. Ako nije problem, naravno. Ovdje ultra all inclusive. A, ja, ovo ko u filmu, ko u filmu. Gospodo, prijatno uživajte. Hvala. Sad ću ja, evo ja ću biti, mom, acik. Sad može da počne, još malo da... Još malo, sosa. Rešao sam s ove strane do boljeg ugla snimanja. Ah, da objasnimo ljudima. Nijedno. Hvala, još ovo i odjava. Sad se osjeća, brate. Sad u ovom nekom delu kafiće, jel da? Da, da. A ovdje može i da se jede i da se dođe na kaficu. Može da se jede, popije se kafice, ništa, dole i gore. Znači Donji grad ima, gore nas pratuje, kafić, upravo gdje sedimo, dole je restoran. Donji grad ima i Donji, ali i gore. Gornji, da, grad, tako da. To je to, mi ćemo da uzimamo u dezertu. Boga me, hoćemo. Lep kraj grada, volim kad dođemo u stari deo grada, Beograda, tako da, to je to. A cika? Boga mi jeste. Ostaje da kažemo da nas zapratite. Zapratite na našim društvenim mrežama. Ko je, Ac, reci, Instagram. Facebook, gastromaratonac, znači dovoljno je da ukucate samo gastromaratonac, prosto jednostavno, ali jedinstveno. Tako je. To je to. YouTube, subscribe, share, delite i posjetite Donji grad. Donji grad na Dorćolu, u Beogradu. Vidimo se uskoro u nekim budućim avanturama. Pozdrav. Pozdrav. Ćao.